Nisu se venčali. Pa, ma daj, molim te, čekaj, pa to nema ali, nikakve veze sa životom. Znam, ali kako da ga oslavim. Ali čujem da ste pričali nešto o svadbi. On ti rekao. Svašta on ovde ispričao, tako da... Jel mogu ja da pustim delić? Pa ti želiš da se moja baba opet nasekira? Ne želim. A jer da li ona spava sad? Pa kako da spava kad treba da gleda svoju unuku? A znači da ne puštam? Pa puštaj. Znači, moj, sigurno, jedno od najmiljenija tri gostovanja ove sezone, ali zaista ste pričali možda o svadbi i to? O, svadba je lepa stvar. Da, jeste. Znači, 20. maja, ispred Skupštine grada, pa dokle 20. dođem ja, moja deca i naši najuži, mi ćemo da histeramo sve ove ostale, ne treba niko više. Mirka, sve je rešeno. Eto, sve je rešeno. Molim te, besplatno vam kažem. Ja da ti kažem, s obzirom da si ti pozdravio Vujadina, on je meni, kad je, pošto sam mu danas rekla da dolazim kod tebe u emisiju, i onda je on rekao, jao, sačekaj me kući, nešto treba da ti dam, pošto prošli put sam se oprukao. Nije, pa je li poslao? Poslao je. Jeste. Vidi, jesam partizanovac, ali... Da, tako da, evo, gospoda Delije ti daju jedan divan dres. Ne, buje, tražio sam Savić da piše... Ovo je lično Vujadinov dres koji on nosio na utakmici, ja ga oprala. A oprala, dobro je. Nisam ga peglala, se ovo ne pegla. Tako je. Tako da, evo, daće Bog da će prvaci ove godine... Ok, neću ništa komentarišem. Ok, ali hvala Vujadinu, rekao sam ovo. Morimo, znači, molim vas, idemo na sekund. Kad je Vujadin gostovao jednu priču, ispričao iz njihovog života koja je naišla na simpatije... To je samo jedna od priča. Jedna od priča, naišla na simpatije svih gledalaca. Kratko posvećenje traje samo minut, molim se. Ja znam za tvoje pijanstvo. Ako možda podeliš tamasu, ako ne razumeću. Negde oko jedan smo se našli, Mirka, ja i Branko Bošković, bivši fudbaler Zvezde. Sjeli smo u Daščaru na pečenje i počeli smo da pijemo rakiju. I negde oko 12 su me bukvalno nosili kum i druga do Mirke kući. A gde su te odneli? Slušajte sada ovo, molim vas. Odneli su me kod Mirke kući. Kod Mirke žive deda i baba kad nisu u Nemačkoj. U tom trenutku, nažalost, bili tu u Srbiji. Uneli su me u kuću. Stavili su me na garnituru, tu sam, naravno... Se ispovraćao, kada je prirodno. Da. Ušao sam u sobu i bilo mi je stvarno loše, nisam stigao da odem do WC-a i... Ispovraćao se i u sobi? U sobi ispred kreveta. A ko je bio u krevetu? Pa ušao sam da odmorim između babe i dede Mirke. Kad si ušao da odmoriš između babe i dede tvoje lepše polovine, šta si onda uradio? Nije to kraj. Legao sam i u jednom trenutku mi je bilo hladno, stvarno nisam stvarno znao gde sam legao. Otkrio sam baba Živku koja je stvarno legenda, ja je ovim putem pozdravljam. Otkrio sam je i ona se mrdnula, obzirom da sam je otkrio. Ja sam je šutnuo i ona je mučenica pano u polećku. Ovo je epik moment! I zato kažem, će ovaj dres biti na posebno mesto. Zreo još za ženitbu. Znači, to je to. Kad si gledala ovo, kako si završila to posle? Pa bolje me pitaj kako mi je bilo tu noć. Tu noć? I to jutro. Kad se baba mrdnula. I šta reka baka? Pa ništa, ujutru, pošto nas je stvarno dosta i Bogu hvala, pa nas je toliko i stvarno smo jako vezani, kako i sa Vujadinovima, tako i sa mojima. I nekako uvek tu ima svašta od tih dogodovština. Ja sam se nadala da ovo nikad neće izaći javno, ali... Eto, nemoj da praviš planove da se neko dozvane smeje. I to, ja nisam naravno znala da će on to ispričati. I došla sam sa probe iz pozorišta kući uveče i ja kažem, neće valjda. Nije ovo valjda to. Baba koja već kreće da tone ovako polako, kaže, kuku, kako ću ja sutra do prodavnice? Pošto ipak, naravno, ona je žena... Vreme, mislim, nekako odrasla je, starog kova je, tako da to nije baš za pohvalu. To nama svima simpatično. Baka ispala ozbiljno šmeke. Ali baba, ujutru, ništa se nije desilo. Idemo dalje, šta? Ko se u povraću? Ja ne znam ništa. Ko ste vi? Nemam pojma ko ste vi. To je moja generacija, garantujem mlađa, vjerojatno. Nije, malo je starija. Malo je starija. Tako da, stvarno, da nam nije njih dvoje, baki i deke, bilo bi nam vrlo nezgodno, tako da oni su nam velika pomoć oko deca i oko sveta.